Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu pravimo jedno kuvano jelo, veoma ukusno koje ja obožavam od veoma malo sastojaka. Za početak uzmite jednu srednju glavicu crnog luka pa ga iseckajte što sitnije. Ja volim uvek tako da luk se osjeti njegov ukus, ali da ga ne vidite. Evo, ovdje sam imala jedan manji praziluk pa ću da ga iseckam također na veoma sitno, a vi ukoliko nemate praziluk možete upotrijebiti samo malo veću glavicu crnog luka i bit će sasvim u redu za ovaj recept. Dodajemo zajedno sa crnim lukom i praziluk, pa sam ovdje pripremila 4 neke srednje šargarepe. Možete upotrijebiti i manje i više po vašoj želji, pa uzmite i iseckajte ovako na veoma sitne kolutiće, a ukoliko imate malo veću šargarepu samo je podelite i onda također seckajte na kolutiće. Preliću sa malo ulja, tek toliko vidite da možemo lepo da promešamo ovo povrće, pa ćemo odnijeti na šporet. Neka temperatura bude nešto ispod najjače da prodinstamo luk sa šargarepom blago. Za to vrijeme spremite oko 400 grama svinjskog mesa na kocke. Ja sam već imala kupljeno tako meso iseckano na kocke, ali ga možete spremiti dok se dinsta povrće. Promešajte i kada ovako blago zacaklasti i porumeni povrće, onda dodajte iseckano meso. Ja sam ovdje imala sasvim dovoljno tečnosti, pa ću sada zajedno prvo da promešam meso sa povrćem i da dodam jednu kašiku suvog začina, pa sve zajedno da promešam. Vi ukoliko nemate dovoljno tečnosti, onda sipajte odmah vodi da vam se ključeno ne bi zalepilo za dno i ne bi zagorelo. Sve ću zajedno da promešam i da prelijem za početak sa 300 ml hladne vode. Meni je otprilike to dovoljno na ovu količinu mesa i povrća. Sve ćemo zajedno da promešamo i vatra može da bude i dalje nešto ispod najjače. Nemojte da bude najjača. Možete malo da sipate bibera od gore po ukusu. Sve zajedno da promešate i onda kada sve počne lepo da vri, uzmite poklopac, poklopite i tako kuvajte. Dok se meso kuva, pripremite 200 grama pirinča ili uzmite ovako veliku šolju 330 ml pa sipajte pirinač, ali ne do vrha. Sipajte u jednu posudu, pirinač dobro operite, a zatim ostavite u toploj vodi. I ovdje sam spremila 200 grama graška, možete i manje po ukusu. Nakon 30 minuta otkrivamo meso sa povrćem, malo ćemo da promešamo, da proverimo da li treba dodati tečnosti i ja ću dodati još 300 ml vode na ovu količinu da nam ne bi meso zagorelo i da bi se ovaj ručak lepo skuvao. Promešajte i sad poklopite i nastavite da kuvate. Kuvajte sve dok meso ne omekša. Sada ćemo otkriti. Ja sam u međuvremenu dodala još 400 ml vode, što znači da sam ukupno potrošila 1 litar vode. Otkrivam nakon sat vremena i sada u ovom delu možete dodati još začina eventualno. Ja sam dodala još pola kašike vegete, malo bibera, promešajte i sačekajte da sada meso upije svu tečnost. Poklopite i ostavite da se kuva još nekih 10 minuta. U ovom dijelu kuvanja poželjno bi bilo da malo smanjite temperaturu vaše regle na srednju temperaturu, jer vidite kako je lepo saktno ovo meso, pa da vam se slučajno ne bi zalepilo ili ne bi zagorelo, samo sačekajte 10 minuta da skroz meso ovako upije vodu i da ovaj sakt bude fin i gust. Jako je sve lepo raskuvano i sada možemo dodati pirinač koji je odstojao i taman lepo nabubrio, kao i grašak. Prelit ću sa 800 ml vode. To je na ovu količinu pirinča i graška meni dovoljno. Ukoliko koristite manje graška, onda samo malo manje vode sipajte. Posuću sa začinima, peršunom i mirođijom. Obično uvek kada pravim rizi bizi, tako me još i mama naučila i taj ukus mi je zaista onako, ta kombinacija začina mi je odlična. Sada kuvajte sve dok pirinač ne upije svu vodu. Neka temperatura bude srednja.
odnosno može malo jače da bude dok ovako ne počne da vri i onda obavezno smanjite na srednju temperaturu i sačekajte da potpuno pirinač upije vodu uz mešanje. To će se desiti kroz nekakvih 10-15 minuta, zavisno šta vam piše na vašoj kesici od pirinča, koliko mu treba vremena da se skuva, ali otprilike 10-15 minuta. Sada ćemo ručak poslužiti, sačekajte vrlo malo da se prohladi. Ja volim da pospem od gore malo peršuna i bibera i idealna salata uz ovo jelo mi je kiseli krastavac. Tačno nekako ova kombinacija ukusa i onda kiseli krastavac, pa to mi je zaista dobitna kombinacija i nadam se da će se i vama dopasti. Ne znam kako vi pravite, ali eto, jedna super ideja. Ovo je moj, pa mogu slobodno da kažem, jedan od omiljenih ručkova iz detinjstva. Nadam se da će se i vama dopasti. Javite mi vaše utiske, isprobajte obavezno ako niste. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video i ljubim vas sve puno. Prijetno!